A vidi, vraga, ja sam mislio da si ti neki fini gospodin. A još uvijek držim prvo mjesto. A, ne, ponavljanje. Nema ponavljanja. Koliko vidim, ti još uvijek ne znaš priznat poraz. Ne, polako, čekaj. Mirjana! Ajde, vrati ga. Mirjana! Uuu, vidi ti njih. Važna braća pa da tako piju. Lipo, Boga mi, lipo vas je vidjeti. Dobro, ko si ti uopće? Čekaj, stani, nemoj, pusti ga, pusti budu, ajde. Pusti, vidiš da ga ni Šank više ne trpi. Dobro, Šank, di je Mirjana? Ajde, zove nam Mirjana. Zove Isa, neću mu je ja zvat. Ti? Mirjana! Pa išla je dogore, dosta na doće. Ajde, Antiša, i ti si se našao, s kim ćeš se družiti. Hvali su ti malo kriteriji, Boga mi jesu. S ovom kriminalčinom i ovim... Šta si rekao? Nema. Šta? Ništa. A i tebe mu moga ne zvat Macanom. Ko zna, jesi li? Čekaj. Šta govoriš ti? Šta si rekao? To sam rekao, šta se čuja. Sve ono šta su jutros po selu šaputali i spominjali. To sam ti rekao. Šta su u selu pomislili? Ja bih volio to čuti iz tvojih usta. Šta su rekli? Dobro, šta si se odmah na kefeći, a tako... Pogledaj kakve si toče. Malo mi... To sam rekao, ono... Znaš, šalija se. Šta se? Nemaš ti šta šali sa mnom? Govori šta si ti... Ajde da čujemo, ajde. Ja mislim da si ti nečiji, a ne Stipan. Ono ti nakam. Čekaj. Staj, evo neka stine. Sama na ovom je zadnja. Jebe, Stipan. Ajde, dosta.